bi voleli to da jesu. Hoću ovo da vas pitam. Oni pravdaju ove sankcije Rusiji da će navodno Nemačka da zatvori svoje firme gde radi 300.000 ljudi u Srbiji i slično. S druge strane, niko ne kaže da, ukoliko uvedemo sankcije Rusiji, to je poslednji čin pred objavu rata Rusiji od strane neke druge zemlje, da isto tako može šestinu budžeta da nam zatvori Rusija tako što bi zatvorila NIS. Da može da nam napravi pakao tako što ne mogu jednom danu da zatvore pumpe, rafineriju i kaže ljudi mi nećemo više, uveli ste nam sankcije, nećemo da sarađujemo, samim tim neće dobiti 300.000 ljudi otkaz, nego svih 2 ili 3 miliona koliko već ljudi radi, plus svi ostali bi bili u problemu kad bi jedan dan ostali bez goriva, snabdevanja i svega ostalog. Kako je moguće da da trenutno u Srbiji niko ne gleda realno s kim mi sve sarađujemo i gde nam može biti veća šteta kakva god se odluka donese. Da nema uopšte nema rasprave o tome, nego svako ima svoju poziciju. To je osnovni problem. Evrofanatizam, NATO fanatizam, rusofilstvo, koja god da je, niko ne gleda šta je realno. Da se raščiste sve priče o emocijama Srbi, Rusi, braća zauvek, da se raščiste politički interesi. Rusija štiti Kosovo, može i hoće da stavi veto na svaku spornu odluku u Ujedinjenim nacijama i to da zanemarimo. Neophodna je rasprava o ovakve prirode kao što sad pominjam. Da vidimo gde je ekonomski interes. Ako se tvrdi da će, ukoliko Srbija ne uvede sankcije, da zemlje Evropske unije povuku svoje kompanije, da prekinu davanje kredita, ne znam kakve ekonomske pomoći, da vidimo kolika je korist, kolika je šteta. Ja sam siguran da bi tu trebalo da se raspravlja o takvim stvarima, naravno, to je nemoguće. I ovo je sva ta priča oko tih ekonomskih uslova. Mi ćemo da propadnemo ako ne uvedemo sankcije Rusiji. Kao da ćemo se spasiti ako ne uvedemo sankcije. Ili ćemo se spasiti ako uvedemo. Srbija je Titanik koji je udario u santu leda. Popucalo je onih 7 zaštitnih komora, samo što nije pukao i opa, Leonardo Di Vučić da bubne u vodu i kraj priče. On je uništio, ne mislim na Leonardo DiCaprio, Vučić je uništio sve što je moglo da se uništi u Srbiji. I to koristi i dalje. Ja od 90. godina ponavljam, Vučić je najbolji, najsposobniji ratni, posleratni i antiratni profiter. I sad ga je, samo je zatvorio krug i opet kreće sa tom pričom oko ratnog profiterstva. On i sada profitira. Pre neki dan je Srbija potpisala sa Severnom Makedonijom i Albanijom sporazum o zaštiti interesa u prehrambenoj industriji. Srbija se obavezala da bez carina po povoljnim cenama Albancima, Makedoncima prodaje poljoprivredne i prehrambene proizvode. Mleko, meso, ulje, suncokret, voće, sve. Srpske kompanije će to da prodaju albanskim, makedonskim, Kuluvija još ima neke svoje kompanije i u Albaniji, i u Makedoniji, Zvonko Veselinović isto tako. Sad, koliko treba neko da bude naivan pa da pomisli da to što Srbija izveze svoje proizvode u Albaniju neće preko Albanije da završi u Beču, recimo, kao mleko iz Imleka, kao svi ostali proizvodi. Najnormalnija stvar, to je osnovna delatnost Aleksandra Vučića je kriminal. Ovo je jedan od oblika najgore moguće vrste kriminala. To je on raširio do maksimalnih razmera. To se vidi po tome što je uključio vojsku Srbije da seče šume, da priprema drvo za prodaju. Mađarima treba ne znam koliko desetina hiljada šlepera. Sve se to radi na štetu građana Srbije. Našim poljoprivrednicima ne daje se
cena koja im je dovoljna za minimalnu zaradu. Ovako rade sa gubitkom. Tu zarađuje na prodaji takozvanim albanskim firmama, zna se ko je krajnji korisnik, uvodi Srbiju u pravi pakao onako kako je i najavio. Očekujte, bukvalno pakao. Na sve to ide, dolazi nam Europride u Beogradu na molbu Aleksandra Vučića. 19. septembra 2019. godine vlada Srbije je podnela zahtev da Europride bude održan u Beogradu. To će platiti, naravno, građani Srbije, koji se tom istom Europride-u uglavnom protive, iako plaćaju to iz svog džepa. Kako vi to vidite? S druge strane, javili su naravno i protivnici Europride-a. Kako je vaše viđenje toga da sad čak i ti koji su protivnici opet ne smiju da spomenu ono što je najbitnije, to je da je Vučić u septembru, ako se dobro sećam, 4. septembra 2019. godine, potpisao Vašingtonski sporazum u kome stoji po tačici broj 13, da se on obavezuje da će poštovati LGBT vrednosti. On se vadio da taj sporazum ima i svoje pozitivne strane, osim što smo predali gazivode, obećali da ćemo prebaciti ambasadu, potpisali smo te LGBT vrednosti, s druge postoji pozitivne strane tog sporazuma, on je dobio hemijsku olovku i ključeve od Bele kuće. Time se on pravdao. Kako to vidite danas da se sve tačke sporazuma polako poštuju? Dok je Vučić na vlasti, gej parada će biti svaki dan na svim režimskim televizijama, u svim novinama. To je njemu, kao što sami kažete, bila jedna od obaveza koju on vrlo rado prihvatio da bi dokazao pripadnost toj vrsti civilizacije. Sad, u ovakvim okolnostima, kada se samo nabroje na kojim funkcijama, na najvišim funkcijama u državnim institucijama, u Privredne komori Srbije, u Republičkom javnom tužilaštvu, u ministarstvima, na direktorskim pozicijama. Vučić je postavio ljude te seksualne orijentacije, tako da je to njegov način života, njegov način razmišljanja, njegov politički stav, na koje naravno ima pravo, ali nema pravo da ovako deli društvo i izaziva haos. On će da uradi sve, pa i to da iskoristi i priču, on će prvi da podrži održavanje Europride-a u Beogradu i prvi je iz vlasti krenuo sa pričom da od toga nema ništa, da će on da zabrani i mogu da ga zovu Biden, Putin, Zelenski, ne znam koga je sve nabrojao. Neće on da dozvoli. Iskoristio je tu priču, iskoristio je nezadovoljstvo građana da bi napravio haos sa problematizacijom onoga što je praktično najmanji problem trenutno u srpskom društvu. Ima jedna novinarka sad, gledao sam juče na Novoj S, koja postavlja pitanje sagovorniku, a šta je preče od zaštite ljudskih prava LGBT populacije u Srbiji? Pa recimo hleb, mleko, penzije, smrtnost ljudi, Kosovo, milijardu problema možemo sad da nabrojimo. Šta je sve preče od toga jedan dan da se nešto održi ili sedam dana, koliko traje manifestacija, da li će koncert da bude na Kalemegdanu ili u areni? Koga briga? Vučić je uspeo tu da napravi situaciju u kojoj je dokazao da je on taj koji odlučuje o svemu i da usput sakrije to da je u istom trenutku kad je pričao o zabrani Europride-a priznao kosovske dokumente. Albanci iz lažne države Kosovo sad mogu normalno da putuju kroz Srbiju kao vi, kao ja. Upravo moje sledeće pitanje. Zbog čega, evo, oni se hvale non stop 5-0 acu Srbine i slično, međutim, Srpska lista i Aljbin Kurti, pošto ljudi izostavljaju ovo Srpska lista, pošto je samo Kurti kriv,
oni su zajedno, oni su koalicioni partneri, oni su potpredsednici. Predsednik vlade, potpredsednik. Srpska lista i Albin Kurti su odlučili da, naravno Vučić, uz Vučiće Vamin, da lične karte takozvano Kosova važe na teritoriji cele Srbije. Mi za uzvrat dobijamo neki disklejmer. Ja nisam na početku ni znao šta to znači, međutim, shvatio sam da je to samo njegov spin da ljudi pričaju o nekom disklejmeru. To je najobičniji televizor gde će pisati Srbija ne priznaje Kosovo. I to je naš nazovi uspeh. Šta bi bilo da je obrnuto? Da mi ne priznajemo lične karte samoproglašene takozvane Republike Kosovo, a da oni dobiju, neko oni stave disklejmer. Šta bi se desilo Albinu Kurtiju, Srpskoj listi i svima tim ostalima koji rade za interese Kosova? To je moje pitanje. Svašta bi im se desilo zato što su i ovakvi Albanci, i ovakvi Albanci kao ovakvi Hrvati, kao ovakvi muslimani, odnosno Bošnjaci, zdravi, ozbiljni narodi u odnosu na srpski narod koji prihvata sve. Mi možemo da nabrojamo sada ceo spisak raznih poniženja koja su nemoguće. Zvezdice se više niko i ne seća. Niko se ne seća. Fusnote isto se više niko ne seća. Pa ko će se sećati disklejmera za 6 meseci? To je beznačajno. To je jedan od trikova koji koristi za hipnozu na Pinku, preko Happy-a, preko Informera, preko raznih tih medija, da se plasira priča, eto, mi smo pobedili usmeni dogovor. Usmenim dogovorom Aleksandar Vučić je obezbedio ljudima sa Kosova, Albancima sa Kosova, da imaju mogućnost normalno da prolaze kroz Srbiju, što naprosto ne može da se predstavlja kao uspeh, ne može da se predstavlja... To je izdaja. I to je samo jedan od tih postupaka kojima je Vučić definisao svoju ulogu na političkoj sceni koju je Vučić sa tim, sa celom serijom svojih izdajničkih postupaka naneo, ja pretpostavljam, trajnu štetu interesima Srbije. Opet, Vuk na ocu svoje pravo ima i on može da radi što god hoće. Nažalost, problem je što niko ne reaguje, nikoga ne sprečava na pravi način. Ne samo opozicija, nema ni medija koji se bave kritički sa tom temom kako ona zaslužuje. Nema Ustavnog suda, nema tužilaštva. Niko ništa ne preduzima kad se nešto provuče kroz određene pravne postupke, kroz krivične prijave koje tužilaštvo odbacuje ili kad, kao što je Ustavni sud doneo procenu da je Briselski sporazum stvar političke odluke, što je neverovatno. Da li je neko od opozicije preduzeo nešto protiv tih sudija? Postoje ljudi među nama koji su rekli, ok, to što se deo pravosudnog sistema, jednog dela srpske teritorije, prepušta pod ingerencije drugoj državi, Republici Kosovo. To nema veze, to je politička odluka. To su rekle sudije koje pripadaju srpskom pravosuđu. Zato što se plaše Vučića, zato što izvršavaju naloge. Moguće je to šiptarski lobi da je toliko jak. Ako mislite na Vučića, da. To je Vučićev lobi koji se menja. Ja sam nedavno, isto tako trkljajući po starim novinama, to sam i u jednom tekstu pomenuo, primer sudije Gorana Čavline. Niko se toga više ne seća. Goran Čavlina je bio, kažu, dobar sudija Okružnog suda u Beogradu. On je vodio postupak po tužbi Mirka Marjanovića, predsednika socijalističke vlade, protiv Zorana Đinđića. Zbog izjava o tome kako je Marjanovićeva firma, odnosno firma Progres, u kojoj je Marjanović bio direktor, prodavala na Parijskoj berzi žito iz robnih rezervi Srbije. Marjanović je tužio, Goran Čavlina je bio tako dobar, podoban sudija da je dobio on priliku da osudi Zorana Đinđića, osudio ga je na godinu dana zatvora uslovno. Taj isti Goran Čavlina je bio čovek koji je došao u 2 ujutro 1. aprila 2001. godine da uhapsi Slobodana Miloševića. Bio je dobar i slobi
dok je progonio opozicione lidere, bio je dobar i tim opozicionarima kad su došli na vlast da hapse Slobu. Primer Nate Mesarovića. Ona je bila jedan od važnijih Miloševićevih sudija. Ona je dobila priliku da sa još dvoje kolega potpiše presudu protiv Slavka Ćuruvije, totalno neosnovno, ludačku presudu kojom se Ćuruvija osuđuje na 6 meseci zatvora, iako u tom trenutku nije ni direktor, nije ni urednik, nije ni novinar. Nema veze sa spornim tekstom, ali je trebalo da bude oteran u zatvoru. Među vremenu je presuda promenjena, pa je neko rešio da ga ubije, ali tu presudu je potpisala Nata Mesarović. Ista ona koja je bila podobna za Miloševićev režim, bila je podobna kasnije za Tadićev i Koštuničin, da osudi, da izrekne presudu Legije. E, Vučić je svojim postupcima zaslužio da njemu sude sad ove sudije, njegove sudije. Da mu sudi Aleksandar Stepanović, da mu sudi Maja Čogurić, da mu sudi Jasmina Vasović. Nije Srbija to zaslužila. Srbija je zaslužila da ima čisto pravosuđe bez tih korumpiranih kriminogenih sudija, ali za Vučića bi se podneo taj izuzetak, nek mu sude ovi njegovi. Ovi koji sad sude normalnim ljudima, kojima otimaju imovinu, šalju na dugogodišnje robije, montiraju postupke, postupaju u skladu sa političkim i privatnim ambicijama vrhovnog vođe diktatora.